77-68 u derbiju košarkaši Pirota su osvojili značajne bodove. Marko Spasić, imali smo i 14 razlike, ipak na kraju pobeda, da li dovoljno ubedljiva za drugi deo prvenstva, vidjet ćemo, ali korak po korak, kako smo rekli. Rekli smo da na početku sezone da ćemo ići korak po korak, tako ćemo i sada da uradimo. Znači, gledali smo da pobedimo, pre svega da uzmemo bodove, pa posle da vidimo razlike. Razlike sigurno mogla biti veća, pogrešili smo u ključnim momentima, kao i u celom prvom poluvremenu gde smo bili u kontraritmu. Ključ ove razlike što nije veće, naše, sigurno naše slabo prvo poluvreme, a ne drugo poluvreme je bilo okej. Okay. Znači, kad smo pobedili u skoku u drugom poluvremenu, tad smo napravili razliku. Da li možemo da iskomentarišemo neke cifre, pretpostavljam da imaš neke procene? E, imam procene, znači Vlajsa Stanisavljević je celog prvog poluvremena pokušavao da završi iz celog napada kada je uzeo ruku svoje, loptu svoje ruke, onda je rešio utakmicu i napravio prevagu.